ljudi. Evo me, da se javim malo u video. Šta da vam kažem, idem malo prošetat, pa rekao, hajde. Danas nisam snimao, danas odmor malo. Pa eto, bit će video, ne brinite, lift. U liftu sam. Tako da, eto, idem malo prošetat. Pa šta da vam drugo kažem, još uvijek se oblaže se. Eto, fino je vrijeme, ljudi moji, danas za sad. Ne znam, hoće biti kiše, neće, nadam se da neće biti. Eto, ima ljudi nešto vani šeću. Tako ja rekao, hajde malo da izađem van. Da vas se pozdravim, Jokin kanal, Ziki Ziki Tetu, za početnike šivenje. Pozdravljam moja kuhinica, pozdravljam Viljanu Radionicu Workshop, pozdravljam Tetu Juliju, Tetu Zlatu Reškoviću ovu iz Slavonije, naravno. Eto, ma danas rekao sam, danas malo slabije snimam. Pa eto, ljudi moji, uživajte, pratite me, gledajte me, hvala vam za velike potpore, za velike komentare, odlične. Najao sam se, danas sam se, ovo me baš dobro najao, pa rekao, hajde, da snimim malo koji video. Eto, da imate šta pogledati danas, sutra. Pa se mi, ljudi moji, vidimo u idućim videima, svakim danom sve jačim, do idućih videa. Nek vas dragi Bog čuva, majka Božja, pozdrav.